dodatno. Znam, nego zamisli šta neko može da pada na pamet. Samo čisto tipu, najavi ti kažem, ja uopšte ne moramo da pričamo uopšte, ako isto ti, ako nešto će, ako će nešto da remiti, jel? Ja imam ženu, ja sam znam od srednje škole, znači obožavam je sve. Kažem ti samo šta je, da, ako da, bude, a ja ne moram da ti da pričam s tobom, ti si meni simpatičan. Ma vjeruj mi, ja sasvim kapiram, ti imamo normalnu komunikaciju, zezamo se kao i svi drugi samo u kući. To hoću ti kažem. Ma naravno, ali ti znaš da nema brige što s toga tiče. Ne, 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 ja tebi sad hoću kažem da si ti nešto što reći će u roku dve nedelje, ali najavno. Ma da. Da je neko već, da li mi pa je već rekla toj, da kao znaš. Ta mam posla. Ne vidim na ljubav. Da. To puca. Da. Ta mam posla. Ma da. Meni je ružno, jer ja ne mogu se. Ako ti je neprijetno, odmah ću se spojim da ga ne... Vidi, apsolutno... Da, slušaj, dobro, da. Samo ti kažem, apsolutno, takvu komunikaciju nema ni s moje, ni s tvoje strane. To je malo umni mozgovi koji tako nešto mogu da pomisle su za mene ozbiljne bolesni i retardirani umovi i ne bih to ni komentarisala, ni dovodila nikada u pitanje. Pogotovo ne... Spali su već kao manija, ona je zaljubljena u tebi. 17 godina, ona mi starija, mlađa, čerka mi je, starija me zna od nje. Ja je zagrlim ono očinski ovo. Da ne bude kao očinski, imaju ljudi koji je jetar, ali ja da znaš, ako... Sve je okej, okay. Nekad. Da. Ma da bre. A da su bošni, ma da bre, ko šiša to, iha, ja prošle godine, ne zanima me. Ma apsolutno, vjeruj mi. Sve to meni...